kako bi mladi ljudi stekli i znanje i iskustvo na svom prvom radnom mestu. Vlada Republike Srbije u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje od ove godine realizuje drugi program Moja prva plata. Nalazimo se u kompaniji Banje Komerc Bekament, razgovaramo sa direktorom ljudskih resursa Ivanom Radukanovićem, koji će nam za početak reći kakva je saradnja sa Nacionalnom službom i koliko mladih ljudi je angažovano kroz ovaj program. Prvo, dobar dan. Zahvaljujem se što ste došli u kompaniju Bekament. Dobro došli. Naša saradnja sa Nacionalnom službom za zapošljavanje je na visokom nivou. Veoma smo zadovoljni tom saradnjom, ne samo kroz program Moja prva plata, već i kroz ostale naše akcije koje sprovodimo i oglašena radna mesta. Inače, mi kao društveno odgovorna kompanija uvek nastojimo da damo svoj doprinos i zaposlimo mlada lica kod nas u kompaniji, da izdvojimo vreme za njihovu obuku, tako da je i ovaj program jedna vrsta našeg uloga u budućnost Aranđelovčana, da tako kažem. Evo, kada govorimo o mladim ljudima, oni spadaju nekako u kategoriju teže zapošljivih, jer nije dovoljno samo završiti školu. Svaki poslodavac želi osobu koja ima, pored znanja i iskustva, da bi se stiglo do iskustva. Ovaj program je prava prilika. Prošle godine, kroz ovaj program u vašoj kompaniji, angažovano je 5 lica. Koliko ove godine, kakva je bila saradnja u prethodnom ciklusu? Pa ovako, mi smo prošle godine takođe bili učesnici ovog programa kada smo primili 5 lica sa Nacionalne službe za zapošljavanje. Svih 5 lica su uspešno prošli, da kažem, obuku od 9 meseci i svi su primljeni u radni odnos na naše veliko zadovoljstvo. Ove godine smo želili još više da damo i našeg vremena, da kažem, uložimo u razvoj tih mladih ljudi. Oglasili smo čak 23, da kažem, pozicije gde smo pokušali da na neki način širi skup ljudi privučemo na našu kompaniju i da pokažemo koliko mi ozbiljno želimo da uložimo i vremena i znanje u njihov razvoj. Uspeli smo da dobijemo 56 prijava za naše oglašene pozicije, od toga smo razgovarali sa njih 46, ali smo izabrali 5, želeli smo više, međutim imali smo jako kratak rok da sve intervjuišemo, ljudi su se odlučivali za druge kompanije, više pozicije su bili konkurenti za više pozicije kod nas u kompaniji, tako da smo mi zaista od selektovanih izabrali onih 5 koji će biti naša snaga i u narednom periodu. Kompanija Bekament jedna je od tehnološki najsavremenijih u regionu i svakako da i zbog odliva kadrova i zbog odlaska u penziju su konkursi za zapošljavanje stalno otvoreni. Na kojim pozicijama vam najviše treba novo zaposlenih i na kojim pozicijama su angažovani ovi mladi ljudi? Tu imamo malu razliku. Nama najviše ljudi treba i najčešće su nam oglašene pozicije u proizvodnji i u logistici, gde je inače najveći broj ljudi zaposlen. Ipak Moja prva plata je nešto što je malo iznad i drugačije od tih pozicija, to su ljudi sa završenim fakultetom većinom. Mi smo oglasili pozicije kao što su inženjer kvaliteta, inženjer tehničke podrške i tehničkog održavanja, tehnologa špeditera, ali i neke administrativne pozicije kao što su pozicije u finansijama i u ljudskim resursima. Tako da smo kompletirali sliku koji kandidati su nam ciljna grupa za koji program. Koliko ste vi zadovoljni ovim mladim ljudima? Mi smo zadovoljni. Mi redovno održavamo sastanke sa rukovodiocima, prvenstveno oko praćenja njihovog razvoja, sa njihovim mentorima, ali i sa njima, gde pokušavamo da dobijemo i da oslušnemo kako se oni osjećaju u kompaniji, koliko oni vide kompaniju u daljem nastavku svoje karijere i da li im odgovara ovaj razvoj, da li je u skladu sa njihovim očekivanjima svakako. Kompanija Bekament svoje prve korake napravila je zapravo 1992. godine sa svega nekoliko zaposlenih. Koliko zaposlenih danas čini ovu porodičnu firmu? Mi se krećemo oko broja od 500 ljudi koje zapošljavamo u našoj kompaniji. Trudit ćemo se da u narednom periodu možda čak i taj broj povećamo. Imamo velikih ambicija, velikih potencijala u razvojnim programima, tako da nadamo se da će taj broj i rasti. Evo, rekli ste, kroz ovaj program fakultetski obrazovane osobe biće angažovane 9 meseci. Naravno, ovo je pre svega razvojni program, kako ste rekli, prilika ne toliko da se zaradi koliko da se stekne ono pravo iskustvo. Tako je. Iskustvo koje se stiče ovde 9 meseci je nešto što je neprocenljivo i ne može se na takav način finansijski nadomestiti. Bitno je da mladi ljudi prepoznaju značaj ovog programa, da je u to stvari obuka koja traje 9 meseci, da je pravo zaposlenje posle toga.
i da program iskoriste kako bi došli do neophodnog znanja za početak ozbiljnog uključivanja u biznis, jer je jednostavno fakultetska diploma ili diploma srednje škole više nije dovoljno, da kažem, dovoljna da se korača krupnim koracima u nastavku karijere. Razgovaramo sa Sanjom Lukić i Milicom Božić, koje sa fakultetskim diplomama upravo ovde imaju svoje prvo zaposlenje. Evo za početak, Sanja, reci nam koji fakultet si završila i koliko ti znači iskustvo u ovako velikoj kompaniji? Završila sam Geoekonomski fakultet u Beogradu. Radim na poziciji saradnik u platnom prometu, finansijama. Veoma mi znači iskustvo u ovako velikoj kompaniji. Kolege su nas veoma lepo prihvatile, svi su stvarno ljubazni. Moja mentorka najviše, ona najviše vremena provodi sa mnom i prenosi mi baš dosta znanja i svog iskustva. Reci mi, ti si evo, na evidenciji nacionalne službe bila tek nekoliko meseci. Da li si se nadala da ćeš ovako brzo praktično doći do svog, da nazovemo, prvog posla? Nisam se nadala. A roditelji šta kažu, kakva je njihova reakcija, da li su oni zadovoljni? I oni su prezadovoljni svi. Da li ti očekuješ da će se saradnja nastaviti? Ja se iskreno nadam. Evo, razgovaramo i sa Milicom Božić. Reci mi, koji fakultet si ti završila? Ja sam završila Ekonomski fakultet u Beogradu i ovde sam na poziciji saradnik u računovodstvu junior. Dosta toga smo već ovde naučile, stekle smo već neka praktična znanja i iskustva. Kao što je koleginica rekla, ostale kolege su nas jako lepo prihvatile. Svi se trude da nam pomognu da se što bolje uklopimo i nadamo se da ćemo ostati ovde i da ćemo nastaviti karijeru ovde. I ti si tek nekoliko meseci nakon završetka fakulteta bila na evidenciji nacionalne službe, pa da li si očekivala, s obzirom na to da eto često pričamo da visoko obrazovani i bez iskustva teško dolaze do posla, da li si očekivala da ćeš na ovaj način brzo biti angažovan? Tako je, pa nisam se nadala, ali eto, ubrzo nakon što sam se prijavila na biro, otvoren je i ovaj program, koji je upravo iz tog razloga dobar za mlade ljude koji nemaju iskustva, jer to je jedinstvena prilika da steknemo neka prva iskustva i znanja. Da li ti očekuješ da će se saradnja nakon 9 meseci, koliko traje ovaj program, nastaviti? Pa ja se nadam da hoće, na obostrano zadovoljstvo.